Lekari u Kanadi ostali su zatečeni kada su videli šta se krije u stomaku jedne žene. Michael Narvi, lekar u dečjoj bolnici, rekao je da mu je na pregledu došla žena koja je imala menstrualno krvarenje dugo 14 dana, od njenog poslednjeg ciklusa bilo je prošlo 49 dana. Mislio sam da sam tokom svoje prakse video sve, ali ovo je bilo potpuno šokantno. Ultrazvuk je pokazao da su u njenoj jetri krije nešto nevjerovatno, beba. Dakle, oplođena jajna ćelija stigla je do jetre i tu se ugnezdila, rekao je on.